Jedino pravilno dodavanje je s ovim dijelom noge i najtočnije ravno ide. I ako hoćemo napast suprotni gol, jednostavno vodimo, uočimo slobodnog igrača, njemu dodamo da stavimo se kretak, znači samo ovako krenemo nogu, cijelo stopalo i gurnemo loptu. To je najvažnije. Aha, sad sam ja vama ušla. Ne, sad vi pokažete, sad možete opet ovako, ali to je nesigurnije, ali ti lopta može proći ispod stopala. I kad lopta ide prema tebi, ne čekaš ovako drvo i onda da ona dođe tebi, nego kad krene lopta, ti napraviš jedan korak i prema njoj ideš.